Kelebiju, a mislim da je na neki način jedan lep trenutak za predškolsku ustanovu našu Radosnici i Subotice. Posle 28 godina iz gradskog budžeta se izgradio objekat, novi objekat ili renoviranje novi objekat zabavišta i u tom smislu je neka obaveza naša da ove projekte nastavimo. Posle tri decenije nastavljamo na neki način ozbiljnu izgradnju i obnavljanje objekata naše radosti. Ovo je na neki način jedno priznanje i mesne zajednice Kelebije, jedno od retkih izuzetaka u smislu toga da imamo mnogo dece, natalitet je veći od mortaliteta i to je na neki način jedna svetla tačka u čitavoj našoj demografskoj situaciji što se tiče naše lokalne samouprave. I u tom smislu je sigurno da su zaslužili mladi roditelji iz Kelebije i njihova deca da dobiju jedan ovakav lep objekat i da imaju te smeštajne kapacitete koje zaslužuju. Ono što bi ja još želeo da istaknem, da je lokalna samouprava izdvojila blizu 10 miliona dinara za renoviranje ovog objekta koji je već maltene bio otpisan i propadao ovde decenijama. I ovo treba da pruži na neki način novi postav za meštane Kelebije, da ima perspektive da ljudi ovde ostanu, da ovde žive, da grade svoje porodice i na neki način grade svoju budućnost. Naša obaveza kao lokalne samouprave da im tome pomognemo i gledat ćemo da gde god je to moguće po finansijskoj situaciji da zaista i pomognemo. Meni lično moram reći da mi je, ono što je malo pre rekao, dosta mi ovih žalosnih soba tu u Subotici koji samo jadikuju, koji samo kude, ništa im ne valja, ništa im ne odgovara, svi im smetaju i tako dalje. Umesto toga da uzmu primjer recimo ovde sa Kelebije, ovde su ljudi sa Kelebije održali tri radne akcije, sredili oko objekta ovu lokaciju, pružili su primer kako može sa zajedništvom i sa istrajnim radom da se postiže uspeh i mislim da to treba da bude primer za sve nas na nivou grada. Toliko sam to da kažem i nadam se da ćemo sledeće godine nastaviti projekat, da ćemo još koje obdanište obnoviti, zabavište obnoviti na teritoriji grada, pošto potreba i zahteva ima napredak. Mi smo ovo počeli prije 7 godina smo počeli raditi na ovom objektu. Počeli smo idejom, počeli smo odobrenjem za korišćenje, znači dobili smo objekat na korišćenje kao mesna zajednica. Izradili smo neku vrstu idejnog projekta rušenja sa namerom da prikupemo donacije i da počnemo polako da sređujemo objekat. I evo, znači, nakon 7 godina i velike pomoći od strane lokalne samouprave uspeli smo da završimo. Mislim da je to poruka svima. Trebamo uzeti u svoje ruke svoju sudbinu, znači treba da radimo na tome da poboljšamo standard života i u prigradskim mesnim zajednicama. Ne treba samo čekati nečije tuđu pomoć, nego se treba okrenuti prema sebi i prema svojoj zajednici. Znači, jača zajednica može da istera i ovako i izvuče ovakve projekte i nadamo se da ćemo imati još više ovakvih projekata, ne samo nečih ustanova, nego svih tih projekata koji će omogućiti bolji život i u prigradskim naseljima i dokazati da i ovde postoji kvalitetan život, a ne samo u gradu. Evo, konačno da je osposobljen i stavljen u mrežu vrtić koji je, nažalost, pre 20 i više godine ispao iz mreže i nesretno završio. Ja moram dodati to da je grad izdvojio i određene sredstva preko naše radosti za opremanje vrtića. Je oko 350.000 za didaktiku i za nameštaj. Za sada ide 50 dece, 52, 3,
Međutim, ovaj, mi imamo i onih koji će se u toku upisati i koji su smešteni za sada, jer je bilo nužno u vrtiću, Zorki ili u Čikoš Bevu. Tako da će tamo se osloboditi mesta za smeštaj, a ovdje će biti roditeljima zgodno da donose djeca, jer je blizu. Ovaj objekat stare škole, tako se zove i objekat, to je još prije stotinjak godina na Kelebiji, koliko god čudno zvučano, četiri škole su postojale. Znači i tada su prepoznali život na selu i obezbedili su deci da se mogu obrazovati. Sada imamo jednu školu, to je ova nova zgrada preko, a ovu zgradu smo počeli, kažem, sa obnavljanjem negde oko 2007. godine. Tada smo skromnim sredstvima samo pokušali da zaštitimo objekat od daljeg propadanja. Nešto smo krpili krov, nešto oluke radili i tako da smo ozbiljnije počeli 2012. kada smo imali indicije da ćemo dobiti neka sredstva od lokalne samouprave. Sama zgrada je 180 kvadrata, sad kad je rađena rekonstrukcija i sanacija, zidovi su negde debljine 60 cm, velika većina zidova je nabijenica, ali je sad suva, znači napravljena je hidroizolacija, obloženo je i zdravo za decu da se, mislim, da koriste. Podno je grejanje, što je najpovoljnije za decu ovog uzrasta, koji pužu i koji vole da sede na podu. Znači, sav komfort koji je potreban po standardima za jednu ovakvu ustanovu je ispoštovan, tako da ja mislim da je jedan od najmodernijih zabavišta i najfunkcionalniji. Tu moramo zahvaliti projektantima koji su zajedno sa stručnjacima iz naše radosti osmislili raspored prostorija, da ipak u 180 kvadrata da se smeste tri grupe. Sve tri grupe imaju svoje odvojene sanitarne čvorove, imamo sobu za izolaciju i postoji, znači, kuhinja, priručna kuhinja za serviranje i postoji čak i mala kancelarija za osoblje. Mislim da je u 180 kvadrata to sve stalo, to je stvarno jedna jako, jako dobra stvar. I otprilike to je, znači, ja se nadam da će sad puno, puno generacija dece iz Kelebije sa zadovoljstvom koristiti ovaj objekat. Znači, iz ovog objekta preko do četvrtog razreda i onda posle toga se otiskuju u život i idu u grad na dalje školovanje. Da li možete reći o kojoj uštedi govorimo, da li procentualno ili kada je reč o novcu, što je ostvareno volonterskim radom meštana? Pa sad vidite ovako, teško je tu izraziti finansije. Znači, možda tu finansijski možemo reći da je to negde oko 100.000. Najveće je zadovoljstvo to da je uspelo da se pokrene selo. Znači, da su ljudi shvatili da zajedničkim radom daleko možemo više postići nego da se svi durimo, zatvorimo u svoje kuće i ne učestvujemo u radu jedne zajednice. Znači, to je najveći učinak i najveća beneficija od ovog svega. Ne može se sve dinarima meriti, ali ja mislim da je to najveći. Da li očekujete slične akcije i kada su u pitanju neke druge da, investicije? Da, svakako. Znači, planiramo i druge akcije, znači, ekološke prirode i pripreme, hajde, za turizam. Znači, jako želimo da razvijemo turizam tu u našoj mesnoj zajednici. Znači, ja se nadam da ćemo uspjeti.